Danas počinje da se primenjuje i zakon o roku plaćanja koji predviđa da javni sektor sva plaćanja privredi izmiri za mesec i po dana, a međusobna plaćanja kompanija ograničava na 60 dana. Na donošenje ovog zakona privreda apeluje još od početka krize, jer se zbog neplaćanja dovelo u pitanje poslovanje velikog broja firmi, a najveći dužnik je država. O tome hoće li zakon zaista da preseče vrzino kolo dugovanja sa pomoćnicom ministra financija i privrede Ninom Samardžić razgovara Vesna Damjanić-Branković. Vesna, izvoli. Ivona, hvala. Vrzino kolo dugovanja znači da niko nikome ne plaća na vreme. U proseku se na plaćanje čeka 130 dana. To je 3 puta duže nego u zemljama Evropske unije, a 2 puta nego u zemljama u regionu. Gospođa Samardžić, dobro jutro. Kažite mi koliko je realno da se sada uvede red u plaćanje ovim zakonom kada privreda nema novca? Dobro jutro i vama. Mi očekujemo punu primenu ovoga zakona između subjekata javnog sektora kada su oni dužnici iz komercijalnih transakcija kao i između privrednih subjekata u istim slučajevima. Puna primena zakona biće obezbeđena kada je javni sektor dužnik. Poštovanjem i vršenjem nadzora nad poštovanjem rokova koji su predviđeni ovim zakonom na svim nivoima. Na nivou ministarstava, na nivou pokrajinskih sekretarijata, na nivou grada, na nivou lokalnih samouprava i na nivou svih drugih javnih subjekata koji su učesnici u komercijalnim transakcijama. Hoćete da kažete da će sada država na vreme sve da plaća, iako znamo da je do sada upravo ona bila najveći dužnik? Ovaj zakon nema meru retroaktivnosti. On je počeo da se primenjuje od juče. Danas, 1. aprila, pošto je juče bio neradni dan, je prvi dan u kome mogu nastati novčane obaveze koje će javni subjekti, odnosno korisnici budžetskih sredstava, bilo oni direktni ili indirektni, preuzimati na sebe po osnovu isporučenih roba ili izvršenih usluga koje im daju i pružaju privredni subjekti. Znači, u naredna 2 meseca oni će morati, u mesec i po dana morati da plate sve ono što su kupili? Mi pune efekte ćemo videti tek za mesec i po dana, kada bude istekao prvi rok od 45 dana za, recimo, danas nastale novčane obaveze. A šta ako ne plate? Ministarstvo financije i privrede iskoristilo ovaj period od nekoliko meseci između datuma donošenja zakona 25.12. prošle godine i datuma početka primene, što je bilo juče, da se kompletno pripremi. Razrađen je vrlo efikasan mehanizam i sistem vršenja nadzora. Kada su dužnici i subjekti javnog sektora, nadzor vrši Uprava za trezor i ona vrši kompletan nadzor i nad direktnim i nad indirektnim budžetskim korisnicima, tako da je predviđen mehanizam razrađenim pravilnikom koji smo doneli i moguće je znači da se izvrše i obustave, odnosno na osnovu zakona o budžetu ministar iz resornog ministarstva financije i privrede ima pravo da donese odluku da obustavi dalje prenošenje budžetskih sredstava onim subjektima javnog sektora, dakle ministarstvima, javnim preduzećima, opštinama, ako ne budu plaćali na vreme. Ako ne budu plaćali na vreme. A zatezna kamata je takođe predviđena? Zateznu kamatu država nema nameru da plaća i upravo zbog toga smo i razradili takav efikasan mehanizam da ćemo prosto omogućiti da sistem funkcioniše i da svi poštuju rokove plaćanja kada je država dužnik. S druge strane, privrednici kažu da će sada biti problem jer će im doći na naplatu ona stara potraživanja i sada nova. Kako misle da će oni to u praksi da reše? Praktično 2 plaćanja će morati da izvrše. Pa ta plaćanja koja budu nastala od danas morali bi i ovako i onako da plaćaju. Oni moraju vrlo pažljivo da planiraju svoje prihode i rashode i veoma odgovorno da preuzimaju obaveze novčane koje budu nastajale od danas. Zakonodavac se ne meša u način uređenja ugovornih odnosa između privrednih subjekata, on im ostavlja punu slobodu da ugovaraju bilo koje rokove plaćanja ukoliko poverilac od dužnika iz takve komercijalne transakcije dobije neopozivu i bezuslovnu bankarsku garanciju. Znači, mogu i duže od 2 meseca, ali uz određene garancije. Takođe, postoji još jedan izuzetak, to je u slučaju da postoji potreba za kreditnim poslom iz te komercijalne transakcije. Zakon dozvoljava i duži rok, u maksimalno do 90 dana, ali pod uslovom da se ukupna kreditna obaveza plaća tom dinamikom da se njena polovina vrednosti plati do polovine ugovorenog roka. Dosta detalja. Privrednici u načelu kažu da je zakon u redu, ali da je kratak rok prilagođavanja. 3 meseca, u Evropi je to bio više od 1 godinu dana. Naša situacija sa nelikvidnošću je do te mere teška i dramatična da je nelikvidnost kod nas poprimila oblike poremećaja na tržištu.
država je imala jedan jedini izbor, a to je znači da preduzme određene vrlo čvrste korake i mislim da svi moramo da se prilagodimo tome. I hoće se ikad platiti ona stara dugovanja? Naravno da hoće. Država, kada su u pitanju njene novčane obaveze i dugovanja, rešava jedan po jedan problem. Ovo je prva mera kojom će država odgovorno upravljati svim preuzetim obavezama koje budu nastale od današnjeg dana. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam na vremenu. Bila je ovo Nina Samardžić iz Ministarstva financija i privrede. Ivona, izvoli.